Po cashu la taj ben dok se stignu ove 20. Da, sad se snašao. Dakle, ja dok se gledam svoju pesmu. Svaku svoju pesmu na telefon. Evo, počinjemo. Ja kad ti hoću državu, ja državu pravim i ja državu uništim. Tako je, bato! Dobro, da moj kući je dobro. Da. Tu automatsku pušku ja tu imam. Ja imam automatsku pušku tu, stavim. Ja li ko ti da? Da ko se bur? Evo, sunce! Pusti šatore dole! Idemo, stavimo svoje! Sabor u Kaludri, kod placa.